Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da ispitamo tok i da skiciramo grafik ove funkcije. Prva tačka koju želimo da uradimo to je da nađemo koliki je domen ove funkcije. Što se tiče domena ove funkcije, glavni problem koji možemo ovde da imamo, s obzirom da imamo razlomačku crtu, je da ne sme dole ispod razlomačke crte u imeniocu da bude 0. Drugim rečima, ovo što je dole, x plus 4, ne sme nikako da bude jednako od 0. Sad ovo plus 4 kad prebacimo sa desne strane dobit će se minus 4. Znači x će morati da bude različito od minus 4 i onda će naš domen funkcije biti da x može da ide od minus beskonačnosti do minus 4, minus četvorku nećemo da uključujemo, i od minus 4 do plus beskonačnosti. Druga tačka ovde je parnost, odnosno neparnost ove funkcije. Dakle, funkcija neće biti ni parna, ni neparna, zato što da bi bila parna ili neparna, mora za početak da bude ta funkcija definisana na nekom simetričnom domenu. Znači, kad imamo ovako grafik, i ako je funkcija definisana od minus beskonačnosti do minus 4, koja je na tom delu definisana, ona treba da bude definisana i na ovom delu ovde, a da na ovim međudelovima ne bude definisana, znači da to bude simetrično. A ovde ovaj domen nije simetričan. Znači nema šanse da funkcija bude parna i neparna. Sljedeća stvar koju radimo je da nađemo asimptote. Asimptote tražimo tako što pustimo limes da ide po svim tačkama ovog domena. Sad bilo kako bilo, možemo da biramo tačke, recimo mogu da izaberem prvo ovo plus beskonačno, znači uzmem limes kada x teži plus beskonačnosti od x na kvadrat minus x plus 5 kroz x plus 4. Dakle, mi taj zadatak možemo da rešimo na više načina. Jedan od načina kako možemo da rešimo je da sve ovo u upravljocu i menjocu podelimo sa x na kvadrat, znači to će biti limes kada x teži plus beskonačnosti od x na kvadrat kroz x na kvadrat, minus x kroz x na kvadrat, plus 5 kroz x na kvadrat, kroz x na kvadrat, plus 4 kroz x na kvadrat, i to je sada dalje jednako. Ovo bukvalno dobijamo, ajde limes kada x teži plus beskonačnosti od, ovde će ostati 1, minus 1 kroz x na kvadrat, plus 5 kroz x na kvadrat, dole kad pokratimo ostaće 1 kroz x i plus 4 kroz x na kvadrat. Sad kad pustimo limes da x teži plus beskonačnosti, ovo će težiti nuli, ovo će težiti nuli, ovo će težiti nuli, ovo nuli. Dakle, bukvalno sve ovo teži nuli, ostaje nam samo gore jedinica, a dole nam ostaje nula. I dobijemo da je to razlomak neki oblika 1 kroz 0, a razlomak oblika 1 kroz 0 je plus beskonačno. Dobro, ajmo sada da nađemo limes kada x teži minus beskonačnosti. Znači, bit će bukvalno isti postupak, samo što ćemo gore dobiti, znači na osnovu ovog istog postupka, kada stavljamo da x teži minus beskonačnosti, opet će dole biti jedinica, a dole, s obzirom da je ostalo ovako 1 kroz x plus 4 kroz x na kvadrat i tako dalje, a mi ubacujemo umesto x-a minus beskonačno, ispostavit će se da ovo dole, iako je neki mali broj koji ide ka nuli u negativnosti, znači imat ćemo neki oblik 1 kroz 0 minus, to će biti minus beskonačno. Možda sam ovde malo požurio, dakle bukvalno isti postupak ovaj ovde, samo treba se zaključiti da će gore biti jedinica plus još neki, da kažemo, kusur oko te jedinice kada ovo teži beskonačnosti, a dole ćemo imati da kad imamo 1 kroz x, a da to x teži minus beskonačnosti, znači bukvalno ćemo imati negativan broj i ovde plus ovaj pozitivan broj, ali on će biti malo manji od ovog negativnog, pa kad saberemo negativan i ovaj pozitivan, zato što ovaj ide više u negativnosti, ispostavit će se da je dole negativan broj. Sljedeća stvar koju radimo je da tražimo limes kada x teži recimo minus 4 sa leve strane, znači možemo napišemo minus 4 minus ili minus 4 minus e, sve jedno je. Od x na kvadrat minus x plus 5 kroz x plus 4.
To može se uradi na više načina, ja ću vam raditi na način koji je vama razumljiv. Neću se truditi da zapis bude preterano matematički tačan, nekad u primjerima i uradim da bude matematički tačan, najbitnije da razumete kako sve ovo funkcioniše. Znači ovdje imamo broj minus 4 minus, znači to je neki broj koji je malo manji od minus 4. Mi možemo za potrebe ovog razmatranja da uzmemo da je recimo minus 4,1, na primjer, da bi vam razmatranje ovo bilo lakše. Znači ovo x na kvadrat je kao da sam ja imao minus 4,1 na kvadrat, minus, ovo x je kao da sam imao minus 4,1 pa plus 5 kroz minus 4,1 plus 4. E, to je sada dalje jednako. Ovo kad kvadriramo, bit će broj koji je nešto malo veći od 16. Ajde, neka bude i da je 16. Minus. Ovaj minus i ovaj minus daće plus. Znači, ovo, iako ajde 4,1, neka bude da je 4. I ovo plus 5. A dole imamo minus 4,1 plus 4. Znači dobit će se nešto minus 0,1, odnosno dobit će se neki mali broj negativnosti. Znači to će biti kao nešto što je blizu nuli, ali negativan broj. Znači gore se ispostavlja da imamo neki broj, on je više manje, da kažemo 25 ovdje sam dobio, a dole imamo neki negativan broj koji je jako blizu nuli. Pa kad imamo broj da ga delimo sa nulom, rezultat je beskonačno, ali s obzirom da je ovaj broj gore pozitivan, a dole ovaj negativan, pozitivan i negativan broj daje ukupno negativan broj. Znači, ovdje će biti minus beskonačnost. E sad, čim smo dobili da x, kada teži četvorci sa leve ili sa desne strane, da y teži minus beskonačnosti, dobijamo da je upravo ta tačka, znači x jednako minus 4, zapravo vertikalna asimptota. Dakle, dobili smo vertikalnu asimptotu. Ajmo da nađemo sada limes kada x teži minus 4 sa desne strane ili minus 4 plus epsilon, sve jedno od ovog x na kvadrat minus x plus 5 kroz x plus 4. Ja ću sad pisati to razmatranje koje baš nije matematički tačno ovako u srednjim zagradama da vam bude jasno ovo kako se radi, a nekad mogu i da uradim baš matematički kako to precizno ide. Znači ovo je neki broj koji je malo manji od minus 4. Pardon, malo veći od minus 4. Ja mogu da uzmem da je to recimo minus 3,9. Pa recimo ovdje kao minus 3,9 da sam kvadrirao, minus minus 3,9 plus 5, a dole imamo kao da smo imali minus 3,9 plus 4. U suštini ovaj gornji deo je nebitan, jer ćemo dobiti, ajde, i da je ovo bilo blizu četvorke, to je 16, i da je ovo minus i minus daje plus, pa ajde, neka i to kao bilo blizu četvorke, to je 4, ovdje kao plus 5. Nebitno. Bitno nam je ovo što dobijamo dole. Ova dva broja kad oduzmemo, dobit će se neki pozitivan broj koji teži nuli, ali u pozitivnom delu, jer četvorka će biti veća od njega. Što znači da ćemo mi gore imati neki broj koji je pozitivan, to mi u ovom slučaju dobijemo da je 25, mada je nebitno, a dole dobijemo neki broj koji teži nuli, ali u pozitivi. Znači ovaj gornji broj je pozitivan i donji broj je pozitivan. Broj kroz nula nam daje beskonačnost, a samim tim što imamo pozitivan kroz pozitivan dobije se da je to plus beskonačnost. Ovako što pišem u srednjim zagradama, ne morate da pišete prilikom polaganja na nekom ispitu ili tako nešto. Ajmo da probamo da dobijemo kosu asimptotu. Ne znam da li imamo ovdje mesta, možda bolje ovdje. Ovako, kosa asimptota. Kosa asimptota, ona ima oblik y jednako kx plus n, pri čemu k koeficijent dobijemo tako što nađemo limes kada x teži plus ili minus beskonačnost. Ja ću ovdje tražiti, ajde, u plus beskonačnosti, dobit će se isto i za minus beskonačnost, od ovoga, od naše ove funkcije f od x ili od y, pa kroz x. Znači to će dalje biti jednako limesu kad x teži plus beskonačnosti, naša funkcija je x na kvadrat minus x plus 5 kroz x plus 4, pa sve to bude kroz x. A ja to x mogu da predstavim i kao x kroz 1, pa da nađem ovako da pomnožim spoljašnji sa spoljašnjim, unutrašnji sa unutrašnjim. Znači mi ćemo dobiti da je to limes kad x teži plus beskonačnosti od gore, ovo ostaje isto jer ga množimo s jedinicom, znači x na kvadrat minus x plus 5, a dole ovo množimo s x, znači x puta x bit će x na kvadrat, imat ćemo 4 puta x, to je plus 4x.
I sad nam je ideja da sve gore i dole podelimo sa x-om na najveći stepen, to će biti x na kvadrat. Znači sve delimo s x na kvadrat, bit će x na kvadrat kroz x na kvadrat, minus x kroz x na kvadrat, plus 5 kroz x na kvadrat, x na kvadrat kroz x na kvadrat, plus 4x kroz x na kvadrat. To će dalje biti jednako limesu kad x teži plus beskonačnosti od 1 minus 1 kroz x plus 5 kroz x na kvadrat, 1 plus 4 kroz x. I onda sve ovo će težiti nuli i imamo da je to oblika 1 kroz 1, odnosno 1. Znači, bukvalno smo dobili da nam je k u ovoj kosasimptoti jednako 1. Ajmo da nađemo n. N se traži po formuli limes kada x teži plus beskonačnosti od f od x minus k puta x. K smo dobili da je 1, znači to će biti jednako limesu kad x teži ili plus ili minus beskonačnosti. Ja ću raditi sa plus beskonačno, znači f od x nam je x na kvadrat minus x plus 5 kroz x plus 4 minus k nam je 1, pa puta x, ja ću napisati samo x da ne pišem 1 kroz x, 1 puta x, pa ovo x ću da napišem ovako u obliku razlomka kao x kroz 1 i želim da ova dva razlomka dovedem na najmanji zajednički je x plus 4, znači ovaj drugi razlomak množim sa x plus 4. To će dalje biti jednako limesu kada x teži plus beskonačnosti od zajednička razlomačka crta, dole x plus 4, gore x na kvadrat minus x plus 5. Kada x množimo s x dobije se x na kvadrat i zbog ovog minusa to će biti minus x na kvadrat. Onda imamo x puta 4, to je 4x i zbog ovog minusa to je minus 4x. To je sada dalje jednako, možemo ovde da poništimo x na kvadrat i minus x na kvadrat, ostaće nam limes kad x teži plus beskonačnosti od gore imamo minus x minus 4x, to je minus 5x i plus 5, a dole imamo x plus 4. I sad možemo da podelimo sve sa x i gore i dole i dobit ćemo da je to minus 5x kroz x plus 5 kroz x, dole imamo x kroz x i plus 4 kroz x na kvadrat. Dakle, ovo kad se pokrati ostane minus petica, znači to će biti limes kad x teži plus beskonačnosti od minus 5 plus 5 kroz x kroz 1 plus 4 kroz x na kvadrat. Ovo teži nuli, znači ostaje nam da je ovaj limes minus 5 kroz 1, odnosno da je to minus 5. Drugim rečima dobijamo da je n jednako minus 5, što znači da će naša ova kosa asimptota biti, ajde, ovde ću napišem y jednako x minus 5. I sad je potrebno samo ovo sve što smo dobili da ucrtamo. Dakle, prva stvar koju želimo ovde da nacrtamo je ova vertikalna asimptota koju smo dobili. Recimo, uzet ćemo ovde, na primjer, da je minus četvorka i sad crtamo horizontalnu asimptotu, a sa druge strane kako bi izgledala ova kosa asimptota. Znači, kada je x jednako nuli, to je najbolje da uzmete ovako da formirate tablicu sa dve tačke, pa ćemo da ih spojimo. Recimo, kada je x jednako nuli, y će biti jednako minus 5, a kad je y jednako nuli, x će biti jednako 5. Znači, samo ubacujete vrednosti ovde. Ajmo to da nacrtamo. Znači, ovde ćemo imati minus 5 i 5 kao značajne tačke koje su vezane za ovu našu kosu asimptotu. A ovo će biti naša vertikalna asimptota u tački minus 4. E sad želimo da ucrtamo ovo što ima svoja značenja, da kada x teži plus beskonačnosti, da će y težiti plus beskonačnosti. To će biti negde ovde, znači kada x ide ka beskonačnosti i y ide ka beskonačnosti, ali imamo i ovu kosu asimptotu koja nas ograničava, znači to će biti tu negde. Onda imamo limes kad x teži minus beskonačnosti da je minus beskonačno, znači po x-u kad je minus beskonačno to je negde ovde i po y-u treba da je minus beskonačno, ali nas ograničava ova kosa asimptota, znači to će biti negde ovde.
Sljedeća stvar koju imamo, kad je x malo manje od četvorke, onda je y minus beskonačno. Znači ovdje x malo manje od četvorke, y je minus beskonačno, znači bit će ovdje. A kad je x teži malo veći od minus četvorke, onda je y plus beskonačno. Znači x je malo veći od četvorke, y je plus beskonačno. I otprilike dobijamo kako izgledaju ovdje funkcije u krajnjim tačkama našeg domena koje vrednosti za y uzimaju. Sljedeća stvar koju želimo da uradimo jeste da nađemo nule funkcije i znak funkcije. Ajde, mogu da napišem nule i znak. Da bismo dobili nule funkcije, potrebno je da vidimo kada y jednako nuli. Pa y će biti jednako nuli kada x na kvadrat minus x plus 5 kroz x plus 4 jednako nuli. A to će biti ako i samo ako je ovaj gornji deo jednak nuli. Znači imamo x na kvadrat minus x plus 5 jednak nuli. Ovo je kvadrat nenačina pa ćemo da je rešimo. Dakle imat ćemo da x 1, 2 jednako 1 plus minus koren iz 1 na kvadrat, to je 1 minus 4ac, to je 4 puta 5, odnosno 20 kroz 2. A i pisat ću produžetku, to je 1 plus minus koren iz minus 19 kroz 2. Drugim rečima dobijamo konjugovano kompleksna rešenja, odnosno kad bismo crtali kako ova kvadratna funkcija izgleda, dobili bismo da izgleda ovako, drugim rečima da ona nikad ne dodiruje x osu i da je uvek pozitivna, što znači da nećemo imati nule funkcije. A kakav će biti znak? Da bismo dobili kakav je znak, moramo da formiramo tablicu, moramo gledamo znak ovog gornjeg. Za ovaj gornji smo utvrdili da je on uvek veći od nule. Ajmo da vidimo kakav je znak za ovo x plus 4. Prvo da ga izjednačimo sa nulom, znači x plus 4 je jednako nuli kada je x jednako minus 4, odnosno sada kada ovo nacrtamo kako izgleda, to je linearna funkcija, ona je rastuća, ima nulu u tački minus 4 i od minus beskonačnosti do minus 4 je negativna, a od minus 4 do plus beskonačnosti je pozitivna. I sad formiramo tablicu na osnovu toga. U tablici obavezno ubacujemo one krajnje tačke našeg domena i ove nule koje smo dobijali. Znači imamo minus beskonačno, imamo minus 4, to je i krajnja tačka domena, ujedno i nula ova, i plus beskonačno, za ovu kvadratnu jednačinu nemamo nulu. Znači imamo prvo x na kvadrat minus x plus 5 i imamo x plus 4. Rekli smo da je ovo uvek pozitivno, a ova će biti druga x plus 4 negativno od minus beskonačno do minus 4, a pozitivno od minus 4 do plus beskonačno. Znači ovdje je negativna, pozitivna, tako izgleda ta naša funkcija. Znači naša funkcija će biti negativna za x od minus beskonačnosti do minus 4, a bit će pozitivna za x element od minus 4 do plus beskonačnosti. Šta to daje našem grafiku? Pa daje da će ovdje do minus četvorke uvek ta naša funkcija biti negativna, znači neće nikakvu pozitivnom delu ništa imati da se nacrta, a sa druge strane od minus 4 do plus beskonačnosti bit će pozitivna, što znači da nećemo imati ništa u negativnom delu, nijedan deo ove funkcije koji ćemo da crtamo. Ajmo sada da uradimo sljedeću tačku, to je prvi izvod, znači tražimo nule prvog izvoda, odnosno ekstremne vrednosti. Y prim, odnosno prvi izvod će biti kada uzmemo sve ovo, prepišemo, pa mu nađemo izvod. To će biti jednako, ovo će se tražiti po formuli za izvod količnika. Kako tražimo izvod količnika? Znači ako imamo a kroz b pa izvod, to je izvod od a puta b minus a puta izvod od b kroz b na kvadrat. Ovdje nam je a ovo što je gore, a b nam je ovo što je dole. Znači to će dalje biti jednako izvod ovog prvog x na kvadrat minus x plus 5 izvod puta ovaj drugi x plus 4 minus ovaj prvi, prepišemo, i puta izvod od drugog kroz ovaj donji drugi na kvadrat, znači x plus 4 pa sve to na kvadrat. Y prim će biti jednako, izvod od x na kvadrat je 2x, izvod od minus x je minus 1, to množimo sa ovim x na x plus 4 minus, ovo prepisujemo x na kvadrat minus x plus 5
puta izvod od x je 1 izvod od četvorke 0. To, ajde da kažem, i ne mora se piše, pa kroz x plus 4 pa na kvadrat. To je sad dalje jednako, y prim je jednako, sad ovo kvadramo, množimo 2x puta x, to je 2x na kvadrat, 2x puta plus 4 to je plus 8x, minus 1 puta x to je minus x, i minus 1 puta 4 to je minus 4. Dole imamo minus x na kvadrat plus x i minus 5 i prepisujemo dole ovo x plus 4 pa sve to na kvadrat. Ajmo sada to da nastavimo ovde gore, na primer. Znači imamo da je y prim jednako, imamo 2x na kvadrat i minus x na kvadrat, to će biti jednako x na kvadrat. Imamo ovde minus x i plus x, to možemo da poništimo, ostane nam plus 8x. I imamo ovde minus 4, minus 5, to će biti minus 9, a dole imamo x plus 4, pa sve to na kvadrat. Potrebno je da nađemo znak ovog prvog izvoda. On će zavisiti od znakova ovog gornjeg dela i donjeg. Ovaj gornji deo je uvek strogo veći od nule, zato što imamo ovde nešto, ali to kad se kvadrira postaje pozitivno, a zato što ne sme da bude jednako minus četvorci zbog domena, nikad neće biti ni jednako nuli. Potrebno je još da ispitamo znak ovo gore u projocu. Prvo ćemo da ga izjednačimo sa nulom i da rešimo kvadratnu jednačinu, znači x1, 2 će biti jednako minus 8 plus minus koren iz 8 na kvadrat je 64 plus 4ac, znači bit će plus 36 kroz 2, x1, 2 će biti jednako minus 8 plus minus koren iz 36 plus 64 je 10, je 100, koren iz 100 je 10, pa kroz 2, znači prvo rešenje će biti jednako minus 8 minus 10, to je minus 18, pa kroz 2 minus 9, a drugo rešenje će biti minus 8 plus 10, to je 2, 2 sa 2, to je 1. Kako bi sad izgledala ova naša parabola, naše funkcije? Ona se smeje, znači konveksne, ima nule u minus 9 i u 1, između njih je negativna, a u svim ostalim slučajima je pozitivna. Dakle, sad opet formiramo tablicu i u tablici ćemo ubacivati krajnje tačke domena i ubacivat ćemo sve ove nule koje smo dobili. Znači, dobili smo nulu u minus 9, imamo tačku domena u minus 4, imamo nulu u jedinici i ovdje imamo plus beskonačno. I ubacujemo ove funkcije, znači ubacujemo ovo x plus 4 pa sve to na kvadrat, mada nema potrebe za njega, smo rekli da će uvek biti pozitivan, i ubacujemo ovo x na kvadrat plus 8x minus 9, ono će biti pozitivno do minus 9, a negativno od minus 9 do 1, ne uključujući ovu tačku minus 4 koja nije u domenu, i od 1 do plus beskonačno je pozitivno, što znači da će naš prvi izvod biti takav da će ovde biti pozitivan, negativan, negativan, pozitivan. Znači, naša funkcija će biti takva da ovde raste, ovde opada, ovde opada, ovde raste. Drugim rečima, ovde u ovoj tački će imati maksimum, a u ovoj tački ovde će imati minimum. Znači, maksimum će biti u tački koja ima po x koordinatu minus 9, koja po x ima koordinatu minus 9, a po y koliko ima koordinatu ćemo dobiti tako što rešavamo ovu našu početnu funkciju i dobijemo da je koliko je y. Znači, ako u ovu ovde funkciju ubacite umjesto x 9, imat ćemo da je to, pardon, minus 9, minus 9 na kvadrat, minus minus 9 plus 5 kroz minus 9 plus 4. Kad se to sredi, ovde će biti minus 9 na kvadrat je 81, minus minus 9 to je plus 9, znači 81 plus 9 je 90 i plus ovo 5 to je 95, pa kroz minus 9 plus 4 to je minus 5. 95 kroz minus 5 je minus 19. Znači maksimum će biti minus 9 minus 19, a minimum će imati po x u koordinatu u jedinici,
a po y dobijamo tako što u ovoj ovdje originalnoj funkciji svuda gdje vidimo x stavljamo jedinicu, znači bit će 1 na kvadrat minus 1 plus 5 kroz 1 plus 5. Ovo jedinica i minus jedinica se ponište, dobijamo da je to, pardon, ovdje četvorka. Gore 5, a dole 1 plus 4, to je također 5, znači bit će jednako jedinici, znači minimum je u tački 1, 1. Ajmo to da ucrtamo u naš grafik, dakle ovdje će minimum biti u tački 1, 1, recimo neki ovdje jedinica i ovdje jedinica, ovdje ova tačka će biti tačka našeg minimuma i tačka minus 9, minus 19, znači ajde ovdje neka bude minus 9 i da spustimo dole do minus 19, to će biti ova tačka ovdje, ona će biti naš maksimum funkcije. Ostalo nam je još da nađemo drugi izvod, odnosno da nađemo ekstremne vrednosti. Drugi izvod će biti izvod prvog izvoda, kako dobijamo koliki nam je taj izvod prvog izvoda, pa dobijamo na taj način što nađemo ovdje gdje smo rešili prvi izvod, pa nađemo još jedan izvod od njega. Znači drugi izvod će biti, kada uzmemo ovaj prvi izvod, ovo što smo dobili, pa opet nađemo izvod. To će dalje biti jednako, opet po ovoj istoj formuli za izvod količnika radimo, znači bit će x na kvadrat plus 8x minus 9 izvod puta x plus 4 pa na kvadrat minus, prepisujemo x na kvadrat plus 8x minus 9, a tražimo izvod od x plus 4 pa sve to na kvadrat, kroz ovo dole što je već na kvadrat, pa opet na kvadrat. To je dalje jednako. Izvod od ovog x na kvadrat to je 2x, znači imamo 2x plus 8, što množi x plus 4, pa sve to na kvadrat, minus x na kvadrat plus 8x minus 9. Izvod od x plus 4 na kvadrat je 2, puta x plus 4 na prvi i puta izvod od x plus 4, izvod od x plus 4, a izvod je jednak jedinici, tako da nemamo potrebe to da pišemo, a dole je x plus 4 pa na četvrti. To je sada dalje jednako, ovdje možemo iz ova dva da izvučemo kao zajednički x plus 4, pa će nam u srednjoj zagradi ostati sve ovo ostalo, znači 2x plus 8, ostaće 1x plus 4, drugo smo izvukli, minus, ostaće nam ova dvojka, nju ću pisati ispred, x na kvadrat plus 8x minus 9, a ovo x plus 4 smo izvukli ispred zagrade, pa to je sve kroz x plus 4 pa na četvrti. Ovdje skratimo ovo i skratimo četvorku, ostaće trojka i ovo sad malo sredimo. Znači množimo svaki sa svakim, bit će da je to 2x na kvadrat plus 2x puta 4, to je 8x, 8 puta x to je 8x i 8 puta 4 to je 32, minus 2 puta x to je 2x na kvadrat, minus 2 puta 8x to je minus 16x, minus 2 puta minus 9 to je plus 18 kroz x plus 4 pa sve to na treći. To je dalje jednako, skratimo ovo ovdje i skratimo ovo ovdje, imamo 8x i 8x to je 16x i minus 16x i to se poništi i ostane nam bukvalno samo plus 32 i plus 18, to će biti 50, znači imat ćemo 50 kroz x plus 4 pa na treći. Sad znak ovog broja 50 je uvek pozitivan jer imamo broj 50, on utiče na znak će uticati ovo x plus 4 pa na treći. X plus 4 pa na treći, odnosno njegov znak je isti kao i da tražimo znak od funkcije x plus 4. Ja ću da nađem znak te funkcije x plus 4 tako što ću da izjednačim sa nulom, pa ovu četvorku prebacim sa desne strane, dakle x će biti jednako minus 4, odnosno ako ovako nastavim linearnu funkciju, ovdje minus četvorku, naša funkcija će biti negativna od minus beskonačnosti do minus četvorke, a pozitivna od minus četvorke do plus beskonačnosti. Drugim rečima, ako mi sastavimo neku tablicu u kojoj ćemo ubaciti ove vrednosti nule i ove krajnje tačke domena, za sad imamo ovu nulu koja je minus 4 koja je ujedno i krajnja tačka domena, 50 nam ne utiče na rezultat, znači stvarno nema potrebe da se piše,
nego samo nam utiče na rezultat x plus 4 pa na treće ona se ponaša kao funkcija ova x plus 4, znači ovdje će biti negativna, ovdje će biti pozitivna, drugim rečima drugi izvod će biti negativan, ovdje pozitivan, a što se tiče naše funkcije ovdje će biti konkavna, a ovdje će biti konveksna. To je uglavnom to što se tiče ovoga, ostaje nam samo da nacrtamo grafik funkcije. Znači, grafik funkcije crtamo, rekli smo da je ova funkcija opada od recimo minus četvorke do 1, a raste od jedinice do plus beskonačnosti i da je ona konveksna. Znači, ja ću to ovako da nacrtam. To će biti, da kažem, ovaj prvi deo. Ovdje je ta tačka u kojoj se dostiže minimum. A sa druge strane ovdje, mada nema mesta, ići će od minus beskonačnosti i ima da raste do minus devetke, a od minus devetke će krenuti da opade. Sad ja ovdje nemam mesta, mnogo sam zbio ove neke stvari, ali ovako ću da produžim. Znači, kao da je funkcija kretala odavde, pa je postigla maksimum ovdje u ovoj tački i onda je krenula ovako da opada dole ka minus beskonačnosti i da je ova prava bude vertikalna asimptota. To je to što se tiče ovog videa. Nadam se da je zadatak jasan. Provežbajte što više zadataka na ovu temu. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.